ali sviđa mi se što je primijetio da saram. Prase na YouTube. Stvarno ne. Stvarno ne. Muđa nikad ništa ne prati. On znači ne prati, brate, scenu, ne prati ovo, ne prati ono, a sve zna. Debra, ovaj Janko je njemu krivo što njega ne prati. Doduše znam i prati, gledam više ono što radi. Aj, nije sada nega, aj. Nego njemu je krivo što ja nikad njega ne spominjem, ja mislim. Iskreno. Ja njega nikad nisam u negativnom ili pozitivnom kontekstu spomenuo. Iskreno. Nikad ga ne... Spomenem baku prasat. Ne, ja pratim celu scenu, ljudi. Ja pratim šta se dešava, ali ne gledam svaki video od početka do kraja. Znači, ne radim to. Pogrešno me Janko shvatio kad sam ja rekao da viš... Muđa nikad ništa... Prase na YouTube. Stvarno ne. Stvarno ne. Ne, stvarno ga ne pratim, ne gledam u videe. Ali znam šta radi, znam kad nešto jede govna, znam o čemu šta se desilo, razumeš? Pratim situaciju, ali ne pratim vide. I to. On mene pitao je pratiš baku praseta na YouTube-u? Ne. Snimač